Sa nama je jedna mala dama, Katarina Bunjac. Prvi put je sa nama, ima 9 godina. Dolazi nam iz Obrenovca. Izvoli, Dušo. Obrenovca. Zdravo. Je li to treći razred, Pile? Jesi odlična učenica? Jesam. Jel učiš engleski jezik? Da. Bravo. Izvoli sad. Jesi spremila nešto? Jesam. Izvoli. Pripremila sam jednu reklamu. Dobro. Laku noć. Laku noć, tata. Sine, jeste našli piturer? Jesmo, mama. Jesmo, mama. A palačinke? Jesmo, tatka. Budite mu 7. Važi, hvala. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Branko, gde su mi lekovi? Na stočiću. A voda? Gde ti komercijalne banke? Elegantna damica, Katarina Bunjac, ima 9 godina i dolazi iz Obrenovca. Ovo je prva audicija. Nema treme, to smo ispričali, dogovorili se da neće biti. Izvoli, Katarina. Dragi žiri, ja sam pripremila jednu imitaciju mame i mene kad ja dođem iz škole. Ajde. Dođe mama s posla, dođem ja iz škole, tako tu počinje ludilo. Katarina, uzmi taj engleski da učiš više. A ne mogu, brate, tek sam došla iz škole. J***li ti lebas da ti j***. Ajde, brzo, prema samo nama, da prema učeš. Nama. Ljubav, okreni se prema nama. Se tu je mama, evo, neki stalno mama i tu. I sve prema nama, evo, ja sam ti mama. Ajde. Hoćeš maca da ti bude, nemoj bolje Andrija nego maca. Maca je strina. Maca je strina. Hormonski poremeće jedna i druga imaju. Samo pričaj nama. Ja na kraju odem u sobu, umesto ja da učim, ja zalupim vrata, odvrnem muziku i počnem da pevam. 20. gazim, dobro mi je sasvim, gde mi nagrenu, svi se okrenu. Ja sam to što jesam, pitoma i besna, nisam spremna ja na promenu. A može i ovako. Ja 10. gazim, dobro mi je sasvim, gde mi noge krenu, svi se okrenu. Ja sam to što jesam, pitoma i besna, nisam spremna ja na promenu. E, ta teta počinje drenjava. Izlazi moj tata iz sobe i pita moju mamu. Dobro, ženo, jel kad neko umre, ostane od njega prašina? Moja mama kaže, jeste, da, u pravu si. Žena umrla na neko ispod kreveta. Šta, šta, nisam slučio. Pripremila sam jednu scenu iz mog rođaka sa sela. Ne brinite, nema nikih babi i deda, nema nikakvih marama. E, šteta, dušo, baš sam se uželeo. Baš sam se uželeo, Milašine! Ajde, šalim se. Dobar dan. Zdravo, Milena. Rajko, kako lepo izgledaš danas. Dođi da te poljubim, pusti. Matoro pa pomenavilo, zaobiđava da bi senija. Rajko, šta se praviš sila pred ovim ljudima? Moram s tobom da razgovaram. Meni pričaj, meni, ajde. Moram s tobom da razgovaram, nešto je mnogo važno. Oj, šta je važno? Pa ne priča sa Transformersom, nego priča sa... Ali nije rekao... Ne, ali nije rekao... Ali nije rekao zbog glasa, nego zbog face. Dođi ovde, Katarinice. Da vidimo tu lepoticu. E, su te zbunjivali malo? Pa ne. Ma snašla si se ti dobro, videla sam ja. Da. Ajde da vidimo šta je dobila Katarina. Da glasamo. Joj, ne znam, ajde, da će... Mala je, da vidimo za drugu emisiju, ali dobro, kako je ovo? Ne znam. Vi čekate, ja sam... Jao, Andrija, stara Nikšićka, babo. Zašto, čovječe? Pa šta? Što si, ajde, klasu. Pa reći sam ti dao zeleno? Ajde, pa glasaj. Zato što je slatka. Tu ima ona nešto, ono, kad je rekla, bem li ti lebac, kad je rekla nešto, tu sam vidio. Znaš, da to nešto ima, rekao, ajde da vidimo.
Možda u toj sledećoj. Dobro, ajde kako... Ne, pa vidi, da vam kažem, vi ste svi ovde, bre. Vi ste svi ovde, bre, pametni momci. Ajde da vas vidim, šta? Ajde pa dobro, ajde. Vidi, svako prema savesti. Hoćete malo pauzu? Ja, Maca, super si. Mislim da je bolje ono ukucat SMS 1003 za Obrenovac, ovo, sve to i kao što je u Bosni, ne znam koji je broj, 1454. Super si, ali mislim da smo već ono prošli to i da je već negdje ono, ne znam, mlada si, klinka si, imaš impuls. Dođi sljedeće sezone. Bolje je nego da se provlačimo... Čekaj da vidimo da li ćemo gledati. Izvini. Ako, pardon, ja, izvini, ne znam kako će drugi glasati. Ali po mom, ne, dobro, aj samo malo, ona izbiljnije. Nisu ovo banalne stvari. Znači, ja imam sina koji je tvojih godina i pokušavam negdje da onako, ono, jaranski ti kažem, što bi mi rekli u Sarajevo. Da te ne... Zašto sam ti dao crveno? Imaš energiju, ali mislim da je trebaš još malo onako odrast i bolje to na neki način da si prošla ovo, da ti bude kao generalna proba do nove sezone, po mom mišljenju, a želim da prođeš i pošaljimo svi ovo, nemoj se smijet, pošaljite SMS i vozra. Evo ja, evo ja. I ovi što gledaju. Mogu ja da glasim. Pa da, na 1003. Dušo, mi smo imali malo starijih od tebe i tvoje godište koji su bili puno bolji. Ti si devojčica koja je mnogo slatka i šarmantna, ali se kriterijumi moramo da ih dižemo, da budu da i ti. Ali ideš u neku školu glume? Idem. Ideš? Da. I nastavi. I treba da ideš, igrajte se tamo, ti sad još u fazi da se igraš, nisi uopšte u fazi da se takmičiš, niti to treba. Tvoj Marko ti želi svu sreću i svaku pomoć kao kolega, budući i kao prijatelj, sadašnji, ali mislim da nisam mogao sad da glasam van svoje savesti. Milan. Pa ja sam već jednom presudio sve što su Marko i Maca rekli, sve su pravo. Međutim, ja ću te ovog puta dati zeleno. Pa će publika. Pa nek publika odluči. Čisto, ajde, neće biti strašno ako odeš u još jednu emisiju. Tebi će možda značiti to. Međutim, ajde da vidimo šta će publika da kaže. Draga publiko. Publika kaže da. Gledamo ti u sledeće, jel znaš, Pile? Ali sve si čula šta su ti rekli, jel da? Milane, ko ćeš da završi? Mislim, znao sam ako ja dam zeleno da ćeš proći dalje. I ovo što su ti, moram da kažem zbog Marka i Macel, kad su mala ovako slatka deca u pitanju, vrlo je teško da znam i ja kad dam crveno 1000 komentara i ljudi kao pa ja... Međutim, to što je neko mali sladak, to je jedna stvar. Ja znam kakav sam, kaže Maca, imam sina... Pa i ti si mali sladak. Da. Ja sam mali sladak, pa šta mi Andrija sve kaže u životu. Ja znam kako se ponašam prema svojoj deci. Znači, nema, deca najbolje znaju neke stvari, nema tu više ni laganja, ni da, sa njima samo iskreno. Sada si prošla čisto, eto, da osjetiš još jednu emisiju. Znači, svakako, neka se pod... Izvini, svakako se potrudi. Možda zaista, jer ti imaš smisla, imaš talenta, ideš u tu neku...